Prethodnih dana slika na kojoj se prodaje parče hleba na krišku uzburkala je internet, a na nekim niškim portalima pojavila se i vest da se u Nišu hleb prodaje i na parče. Građani su bili zgroženi ovakvom informacijom, a komentari na društvenim mrežama su osuđivali društvo u kojem ljudi moraju da kupuju hleb i na parče. Međutim, i ovde se radi o još jednoj dezinformaciji koja zahvaljujući internetu i širenju neproverenih vesti vrlo brzo zapali narodne mase. Novinari Blica ušli su u trak slici i saznali da ova fotografija nije napravljena ni u pekari ni u prodavnici, već u jednom restoranu za doručak i užinu u blizini glavne železničke stanice u Beogradu. Da, prodajemo parče hleba po cene od 5 dinara, pa svako može da poruči onoliko koliko želi. Nisam znala da je slika hleba iz našeg lokala obišla internet i podigla toliko buku, rekla je za Blic zaposlena u ovom restoranu. Tako građani Srbije mogu da odahnu, a posledno nišlije, jer se hleb u ovom gradu još uvek ne prodaje na kriške, što ne znači da posle ove ideje i neće.